Dobro vreme je za tradicionalnu bajku. Otkad nema publike, momci sami biraju šta će biti njihova tema, osim ako im ja ne nametnem. A večeras nisam nametao, jer od nameta nema se lameta. Tako da, gospodo, kako će se zvati vaša bajka? Kapitan. Aleksandar Vučić pravi srpski svet bajka. Na jednoj konferenciji za štampu ministar Vulin je izašao i rekao ovako. Ovako. E. Treba da se stvori srpski svet i Aleksandar Vučić treba da vlada njime. I on kaže, važi, vrati, napravi srpski svet i to je to, otprilike što se desilo. Međutim, nije sve tako lako bilo. Aleksandar Vučić sedi kod kuće, pije kafu i ovako. Šta pričaš, bre, Vulin? Rekli smo da je to tajni plan. Plan. I kaže, sad me bacaš u nebrano grožđe, sad moram sve da spremim. Znači, šta taj novi svet treba da podržava? Treba da vidimo nešto na polju odbrane. Šta ja znam na polju odbrane? Ništa, igraćemo... Ništa, igraćemo pipirevku. Aj, nemoj da mi kukaš za nebrano grožđe, ja sam bio u nebranoj marihuani, pa nikom ništa. I kaže, Vučić, po čega da krenemo? Kaže, nateraćemo svet da se ponašaju kao Srbi. Za početak, da imaju u fioci od rerne kese. I da i u toj jednoj kesi oni drže druge kese. I onda kada uzmu sve te kese, oni bacaju đubre u te kese i bace na jednu veliku, ima tamo u Vinči Borči jedna ogromna deponija i tu. A ta papirna kesa u kojoj su bile sve ostale kese se čuva kad se on nosi nešto na slavu i slično. I sad kad su imali plan sa kesama, okupi se cela ekipa. Znači, sa ove strane policija, sa ove strane vojska, počeo se svađaju, nije to tako. Posle da se svađaju ko je donao više kesa. I tu neki lik pored, Matore, možeš mi daš kesu, imam neki lepak ovde, pa samo da... Kaže, ajde bre, prolazi dalje malo, nije ovo ta bajka. I on, kako je prošao, saplete se, padne, udari glavom i nastrada. Nesretnik, ali druga sudbina mu ga nije ni čekala. Uglavnom, kaže, šta ćemo? Nastave oni, ja se svađaju, čekaju. Ovi su doneli 2 tone kesa, ovi su doneli samo 1,5 tone kesa. Šta ćemo? Ko je donao 1,5 tone kesa? Kaže policija. Sad je meni jasno, reče Vulin. Kaže, šta je tebi jasno da mi... Kaže, ovi su... Kaže, 1,5 tone kesa, to je mnogo manje od 2 tone kesa. Samim tim, neko je negde drpio 3 kese. Od po 500 kila. Ukupno 500 kila, te 3 kese. Znači, to dođe negde... To dođe negde oko 2500 kila, kad Siniša Mali svede te sve račune, razumeš. Znači, treba da se vrati od tih 3 puta 50 kila, vraćamo 20 kila, nama ostaje 2500 kila. I kaže ovako... Vučić kaže, ti ćeš da praviš bre ovaj svet, brate, ti se najviše isplatiš, dođe vamo. I time dođu i do ekonomije kod ovih, ko je donao više kesa, koliko šta vredi. Kaže ovako, ekonomiju svetsku ćemo da uredimo po principu mom milutinu, dajte po polutinu. Što znači, eto, milutinu, boga mi polutine. A sa to vreme svet gleda šta se dešava i trese se od straha. Kaže, šta rade Srbi? Kaže, spremaju se da osvoje svet. Čime? Jaš ga kesama izgleda. A šta je u kesama? 3 milijarde vakcina za svakog po 2. To će oni nama da podele. Unutra je jedan čip mali. Onda svi progovore srpski. A Milutin Mrkonjić dolazi i kaže, dobro, gde su moje polutine, bre, ljudi? I sad oni kao, vidi, moramo i sa SPS-om da pravimo svet. Ali čekaj, stani, vraćamo se korak nazad. Ako ćemo da osvajamo svet, moramo da vidimo šta imamo. Imamo Vučića koji će da vodi svet, imamo kese i Milutin ima polutinu. Je li tako? Tako je. I Bekutinu. I Milutina koji ima popolutinu, ali to je popolutinu od svakog. Sad treba da napravimo alokaciju resursa, jer polutina od Grka nije isto što i polutina od Lihtenštajna. Iz Lihtenštajna došao jedan stručnjak da objasni Marijanu Rističeviću šta je ovo što si rekao sad. Alokacija resursa. Alokacija, tako je. Jer Marijan nema pojma šta je alokacija resursa i sad proba taj stručnjak iz Lihtenštajna, hvala, da objašnjava Marijanu. Marijan sedi, gleda, puši se iz glave ovako, kaže, skloni budalu, zapalit će nam kese. A sa strane gledaju Makedonci i kaže, što se izbevumate ovde? A, pošto se dešava sve na granici, to... Granici sa Rumunijom. Dolaze i neki Rumuni i kažu nešto na rumunskom. Kanu mi pipa. Šta kažu? Nije bitno. Dođe ovi na rumunskom i kažu, štrajte, pravimo novi svet sa Vučićem na čelu. A, mi smo to probali sa Čavčeskom, nije dobro uspelo. Ajde. Hvala, gospodo! Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.